završili smo sa godišnjim izveštajem koji je pokazao određene brojke koje smo mi očekivali da će tako biti u prethodnoj godini. Ima određenih povećanja u skoro svim kategorijama sa kojima centar radi, i što se tiče porodično-pravne zaštite i što se tiče socijalne zaštite, ali to je negde i bilo očekivano na kraju godine. Početak godine je obeležio otvaranje određenih konkursa na koje je Centar socijalni rad konkurisao. Mi smo na vreme shvatili da su potrebne i određene izmene u radu i načinu rada i uopšte organizaciji rada, s obzirom na celokupnu situaciju koja nas je zadesila prošle godine. Kada ovo kažem, mislim na pandemiju koronavirusa, i to nas je negde postaklo i naučilo da moramo malo da promenimo sistem rada, tako da za promenu sistema rada su potrebne i određene tehničke reorganizacije i aktivnosti koje podrazumevaju bolju tehničku opremljenost i bolju komunikacionu opremljenost u centru. Tako da smo iskoristili pozive određenih donatora gde smo konkurisali, kako bi, ukoliko, kažem, prođu ovi konkursi, dobili ono što smo tražili od donatora, a sve u cilju poboljšanja kvaliteta rada u Centru za socijalni rad. Takođe, smo pripremili još jedan projekat, ali koji se tiče zaštite porodice, odnosno pojačanog rada sa porodicom, ali o tome ćemo govoriti ukoliko ovi projekti dobiju pozitivne ocene i ukoliko znači dobijemo na konkursu, što bi bilo izuzetno važno, izuzetno dobro za Centar za socijalni rad. Kažem, sama situacija nas je navela da malo drugačije organizujemo rad, i to je, postoje u tome i prednosti i mane, ali jedino što je važno da usluge i dalje kvalitetno i brzo stižu do naših korisnika i da prosto nema zastoja u komunikaciji, nema zastoja u rešavanju zahteva koji dođu do Centra za socijalni rad.